Moja današnja gošća je jedna od pionira srpske make-up scene koja je diktirala modne trendove. Ipak u javnosti je postala prepoznatljiva po svojim kritičkim stavovima o brojnim društvenim temama. Za sebe kaže da je klasično gradsko dete koje je svoju karijeru napravilo iz dosade. A ko je danas Jelena Maćić, otkriva nam upravo ona u svojoj realnoj priči. Da krenemo još jednom? Ne. Čekaj. 1, 2, 3. Jelena, dobroveče i dobrodošla u realnu priču. Bolje vas našla. Kako si? Fenomenalno. Imala si malo pre neki napad smeha. Znači, da, to je dobro, ne, to je dobro. Smešno. Ne, to je odlično, to je dobra trema. Mada moram priznati da se smejem na sahranama, tako da ono iskreno se nadam da ovo neće biti taj slučaj. Ne, ja se nadam. Ne, znači, setila sam se... Neprijatnosti neke i treme se smeješ. Pa kada bi morala da budem ozbiljna, dobro, onda imam napade smeha. Mislim da se to dešava većini ljudi, ali pre 5 minuta sam ti rekla da je ovo zapravo prvi put u životu da ću intervju ozbiljno da shvatim. Pa mi je malo komično. Vidi, to je sada veliko ima odgovornost, s obzirom da me ti ozbiljno shvataš, iako ja tebe vrlo ozbiljno shvatam. Iskreno rečeno, onu tvoju najavu sam ozbiljno shvatila. Jel da? To mi nisi rekla kad si me zvala telefonom, to si mi rekla pre nekih 6-7 minuta, a kasno je da odem odavde. Slažim. Tako da sam vrlo spremna. Vidi, ja sam tebe pozvala iz razloga što znam da te nema često u medijima, ne dolaziš često u emisije kod mojih kolega, a sa druge strane ovo jeste realna priča i slobodno mogu da ti kažem da si ti, evo, bez preterivanja, jedna od najrealnijih gošći koja je sedala preko puta mene. Ona gošća, tačnije ona osoba koja ide vrlo realno kroz život. Da li se slažeš sa mnom? Pa složila bi se sa tobom, znaš, ono, ali treba objasniti ljudima šta realnost zapravo znači. Šta za tebe znači? Pa za mene realnost bi trebalo da bude ovako. Ja sebe ne smatram ni pametnijom, dobro, možda pametnijom od nekih, ali ne, Bog zna koliko pametnijom od većine ljudi, ne smatram sebe, Bog zna koliko ni uspešnijom, ali svakako sebe smatram daleko maštovitijom i radoznalijom osobom, što može da te uvali, naročito radoznalo, s određene probleme. I sebe smatram osobom koja ne idealizuje sama sebe i vrlo se sobom bavim. U principu ja sam iskrena prema sebi, za razliku od većine ljudi koje to i nije. Znači, onda je najlakše upreti prstom u nekog, ja gledaj ovo, gledaj onog. Znači, meni to kad prođe kroz glavu, odmah okrenem taj prst ka sebi samo i da ja vidim šta je meni i zašto zapravo tako reagujem. To je za mene realizam. Da se prvo pozabaviš sobom i da budeš svestan sveta u kome živiš. I svaki taj fazon bubble, Disneyland i ostale stvari. Ja sam poznata po tome što stalno govorim, nije život Disneyland. Znači, ono, moramo biti ono čvrsto na nogama da ne bi malo odlepršali, znaš, ono, jer ja ne znam kada ode taj balon sa helijom gde on zapravo završi. U jednom trenutku mora da bude... Ti si onda idealna gošća za ovu emisiju. Ta realnost tebe opisuje. Sad, ja bih rekla da pored te realnosti uvek ide i doslednost. E sad, da li si ti ostala dosledna sebi, šta bih rekla, kroz sve ove godine? Apsolutno. Ali opet sad tu moramo da vidimo šta je zapravo doslednost. Nije doslednost da znaš da nisi u pravu i zapnečko magarac. Tako je. Uporno, znaš, ono, ne. Ti si tvrdoglav i bandoglav. Ali ako pristaješ na razne stvari, znači ono i gde god da se nađeš i snađeš, ti zapravo suštinski ostaješ ono što ti jesi. To je doslednost. To je doslednost. Jer... imate ljudi koji su navodno dosledni, a u suštini kad malo pogledate te biografije života i kakve posljedice ostaju iza njih, ja ne bih nešto rekla da je to doslednost. Dosledan čovek ne ostavlja iza sebe, što ja kažem, leševe, ne prelazi preko njih. Mislim, ono, ne gazi preko ljudi. I ne gazi preko sebe u krajnjem slučaju. Ovi ljudi, s druge strane, moja omiljena kategorija ljudi, koji sebe smatraju doslednim, ne, nego vi ste snobovi, vi ste elitisti, vi nećete da imate nikakve veze sa smrtnim ljudima, mislim, Bože moj. A čekaj, si ti ostala dosledna onda svojim nekim idealima, apsolutno, idejama, stavovima? Apsolutno, ne, to se ništa nije promenilo. Ja za sebe znam da, ma nema šanse, da nikad nisam želela da budem stalno zaposlena, nikad se nisam videla u nekoj korporaciji kako se uspinjem na vrh, meni tek to uzaludno, tek meni to nije jasno. Uvijek sam sebe videla kao osobu koja jeste radoznala i koja je kreativna. Ja sam znala da ću i pomalo lenja,
priznajem. Dobro. I onda sam znala da će u liniju manjeg otpora nekako da se realizujem kroz kreativnost. I to je moglo da se voza. Par decenija. Dok nismo svi tresnuli pozadinom na beton i dok nas sve koliko nas ima nije sustigla realnost. E sada, mnogo je lakše nekom ko se bavi nekim prizemnim poslom da sagleda novu realnost, ali kad si negde deo nekakvog glamura u jednoj zatvorenoj konstrukciji, koja je suštinski 10 dobrih godina je meni jako smetala. Znači, ja sam znala da imam ozbiljan problem tu gde sam i sa kim sam. Ja volim te ljude i dan danas, ali ne mogu da kažem da su Bog zna koliko pametni, mislim, ono i da nisu površni. Oni ne vide ništa van te mode. Mislim, jednostavno, život to nije. Mislim da je jako bitna, ali nije presudna. Tako je. O tome se radi. I ti se nađeš tu i kriziraš dobrih 10 godina, a smeješ se. Sad, to je onako malo kukavički sa moje strane, moram priznati. Ali nikad ne znaš zašto je prošlo tih 10 godina tako. I onda kad sam tresnula, prošlo još 10 godina. 10 godina da ja nisam kukavica, nego odjednom postajem neki buntovnik, za ime Boga. Mislim, ja sam uvijek bila buntovne prirode, ali nekako sam to kreativno izražavala. Odjednom sam se našla na nekoj vetrometini gde sam ja iz nekog ono... Mislim, ja društvene mreže nisam shvatala ozbiljno. Ni dan danas ih ne smatram ozbiljno. Ja mislim da ono serijsko ludovanje u kome ja učestvujem. A meni je lakše, ja nemam pare za psihijatra. Neću da imam psihijatra i zato imam Twitter. Vidi, svakako ste mislili da pričamo i o društvenim mrežama. Da, da se nadovežemo tačnije na ovo realnost, doslednost i tako dalje. Je li te neko nekad pitao ko je Jelena Mačić? Evo, ja te sad pitam. Ko je osoba koja sedi preko puta mene? Ovde otvaramo psihološki, znaš, neke prokite. To je pitanje koje treba da postaviš jedinoj osobi koja me zaista pozna, a to je moja ćerka. Poštovani gledalci i reditelj, i direktor fotografije se nalazi iza ove kamere. Ja sam mislila da sam gost u autorskoj emisiji ove prelepe gospođice sa moje desne strane, ali stvari izmiču u kontroli i gospodin iza će početi da nas postrojava, dajem mu 5 minuta. Pa mislim da nas je već postrojio. Postrojio nas, evo. Ajde, mirno! Krećemo. Ja sam bila Tito Pionir, pusti. Dobro. Znači, nije šala. Nije šala. Vidi, ja znam da, za sam početak, kad se već šetam ovde, ja znam da ti obožavaš da šetaš. Da. Ideš od Novog Beograda do centra. Došla sam peške. Došla si peške i kad smo snimali emisiju, došla si peške. Pored nas je tvoja ćerka, koja znam da isto šeta sa tobom. Vrlo često. Kako izgledaju te rute? I pas, Mio. Ali možda bolje da ga ti predstaviš, ajde. Mio. Znači, nije nikakav Mija, Sibarske magistrale, ništa to tipa Mila i to. Ne, zapravo je Mio, što na italijanskom znači moj. Tako, a može da bude i Mio, kao Mio, Čio, ne, Veseo. Ne želimo. To ne. Mužjak je. Ali s obzirom da je pas nje, i kada pitaju kako se zove, ona samo kaže moj. Shvataš? Jovana nema mnogo živaca da priča sa mnom, moram priznati. Ali nema veze, kad je trebalo da priča, pričala sam. Jel da? I to je bilo najbitnije. Znači, to vaspitanje na početku. Pa mislim da da. E, a znaš kako? Ja se nisam držala knjige. Dobro. Ja mislim da sam 100 puta rekla. Mislim, ono, vidiš šta mama radi. E, ti nemoj tako. Eto. Či ti si naučila šta sve ne treba da se radi? Ja mislim da od mene naučila sve što ne treba da se radi. E, znaš šta me interesuje? Kada, pošto si mi rekla već da ti je... Slobodno prođite! Slobodno. Nije za dnevnik, slobodno. Kako ste elegantni. To je najbitnije. A mnogo ste elegantni. Da. Thank you. Welcome. Gospodine, znam. Ćao, kako ste? Evo dobro. Lepo izgledate. Sveže, idete na posao, sveme ćete u kadru, znam to posao. On isto gospodin iz medija. Konkurentska kuća, nelojalna. Ja, obožavam te već nelojalna. Znaš šta se mene interesuje? S obzirom da smo evo ovde u sred centra grada, ja znam da ti često bežiš iz ovog grada. Iako si ti, čini mi se, simbol negde ovog grada, ja često kažem gradska faca. 18 godina sam živjela na Dorćolu, inače sebe smatram blokovskim detetom. Dobro. I apsolutno ima mentalitet blokovske devojke ili lika, nazovimo to kako god hoćeš, iz prostog razloga što je taj Beograd, kad sam si ja, Novi Beograd, kad sam se uselila na njega, bio toliko ružan. I to je sve toliko bilo jezivo. Da ti jednostavno, taj Novi Beograd se slomi, a pritom je velik. Tamo je sve na veliku, tamo su ulice, od starta bile široke. Tako je. I to je zapravo onako, apsolutno jedna, ja tako zamišljam koloniju na Marsu, tako su izgledali blokovi u kojoj sam se ja doselila. I to može, ili da te slomi, da te tim socijalnim realizmom ubije u pojam,
ili da ti probudi ambiciju da odeš odatle. Kod mene je probudilo ambiciju, a pritom se doselila u pravom trenutku, možda sam imala 30 godina, da krenem život iz početka. I sad imaš onaj deo, znaš, ono koji te obeležava do tog nekog ranog puberteta i ti promeniš kompletnu sredinu. Ti možeš da izmisliš sebe iz početka. Ja volim zato da se selim. Zato što mogu ponovo da se izmislim. Jer ja ne verujem da su ljudi toliko baš prosti i jednostavni. Mislim da mi zavisimo dosta od okolnosti kojima živimo. Mislim, jednog čoveka, evo ja sad tebe da izmestim, da te smestim, lupam bilo gde u Južnu Ameriku. Ti nećeš biti ista osoba. Tako je. Jer okolnosti nisu iste. Nećeš vidjeti mene, reditelja. Za sada ne viče na nas, to je dobar znak. Da smo možda mi dobri. A Tunac! On je posebna priča, njega ćemo nekom drugom prilikom. U drugoj sezoni misliš da to. Ako ikad u životu bude pravila neku emisiju, otećemo, nemo, vidi ga. Vidi nasmejanog čoveka. Da, neverovatno, čovjek je televiziji koji se smeje. Da. Prosto nemoguća emisija. Negdje li mi grešimo ili on? Imam teoriju, ali ne smemo o tome u medijima. Dobro, to ćemo kada se završi. Kad se završi. Kad se završimo. Ispitaću ja tebe, prijatelj. Vidi, ti si oštar na jeziku i mislim da ti vrlo iskreno i realno odgovaraš na svako pitanje generalno. Svima, bez pardona. O svakoj temi. Da li te ta iskrenost nekad koštala? Jesi možda nekada, eto, kao što si rekla na početku, ne spremaš se za mnoge intervjue, dođeš kući i kažeš, ja, bre, možda nije trebalo ovo da kažem. A da nisam to rekla, ne? Ne, to nikad. Zato što je prošlo je to vreme kada je meni jezik bio brži od pameti. Ja sam se izlečila od toga. Svi znamo šta se desi kad je meni jezik brži od pameti. Mene to koštalo materijalno, fizički, kako god, okreni, obrni. Ali ne bih sada ni da pričam o tome. Mislim, to je ono kap u moru raznih stvari. Ne, ali ozbiljno sam se pozabavila tom tematikom. Zapravo, gde je granica iskrenosti, a gde počinje drskost i bezobrazluk. I negdje sam zaključila da sam u 40% slučajeva bila zaista bezobrazna. A ja ne volim kad je neko bezobrazan prema meni. A tako sam se izlečila od toga. Izlečila sam se od toga. Ali sa druge strane, ja kad sam zainteresovana za neku osobu, ja mogu da budem bezobrazna, ali to nije bezobrazluk. To je onako malo ono neko začekavanje zato što mi je neko zanimljiv. Neka ironija nešto. Jeste, pa da. I hoću da iskočim malo iz tih okvira da vidimo šta mi zapravo tu imamo. A kada nekog zaista ne mogu, kad nekog ne podnosim ili kada mi se ne sviđa, znaš ono kada sretneš nekog, ništa ti nažao nije uradio, prvi put ga vidiš u životu, a sad se onako naježiš, ne možeš očima da ga gledaš. Nema šanse. Znači, ono je i dobar je prema tebi i trudi se da bude, ma nema šanse. Hoćeš da kažem što su ljudi bolji, ti si gora. Ne, nego jednostavno postoje ljudi koji ne možete organski da stvarite. Pa ti, imaš i ti takve, a da ti ništa nije uradio. Tako je. To su valjda neke energije koje se odbijaju, nemam pojma o čemu se radi. Ali generalno, ja volim ljude. Meni neko kaže da je dosadno. Kako može ti bude dosadno? Pogledaj bilo kog čoveka. Za mene ne postoji čovek koji je dosadan. Meni je svako zanimljiv. Meni je hiper zanimljiv onaj čovek koji je onako kao mutavac, neki sedi, ćuti i reč ne progovara. Meni je on hiper zanimljiv. Zato se onda skoncentrišem na njega i sad mene zanima kakve misli se roje u njegovoj glavi. Nema šanse da je prazna. Nema šanse da je prazna. To hoću ti kažem. Da jednostavno malo sam se pozabavila time kad sam ja iskrena i da možda ne treba da budem iskrena. E, onda sam učila da budem iskrena u četiri oka. Znaš, ne javno, ne. Ne pri drugim ljudima. I generalno tako funkcionišem u životu. To na društvenim mrežama ja, to te one tamo, ono, imaginarne ljude, to ne računam. Mislim, ono, to bez pardona kažem. Ali čim osetim da sam, jer ja nikad nikog nisam napala u životu. Mene to ne interesa. Mislim, ja se držim svojih profila, mislim, ono, ja stvarno ne volim. Meni je to kao kuća. Ja sad pozovem, mislim, ono, ostalo je sve otvoreno, pa to nije, dođeš ti tu, vređaš mi goste, polupaš mi namešta i razbijaš mi čaše i očekuješ da te prihvatim tako. Marš napolje, bre. Mislim, nažalost, zvaću policiju, uradit ću nešto. Ne. Mislim da čovjek treba da bude iskren, ali da vodi računa gde ispoljava i kako ispoljava svoju iskrenost. Mislim da iskrenost može da nam uštedi mnogo vremena, jer jednom kad si neiskren i kad te neko shvati tako neiskrenu, jako teško možeš iz toga da se iskobeljaš. I da onda ti nešto dokažeš suprotno. I da dokažeš, jer ne može, znaš, ono, ti si uvučen u neku priču, prosto ne treba kad su te stvari ići linijom manjeg otpora. Hiljadu jedna stvar postoji da može ti ići linijom manjeg otpora. Kada se neko odvuče negde na neko zezanje, gde je ono kao, gospode Bože, šta ja ovo sad moram da slušam, mislim, ono, jer ja ovo moram da gledam. Ma, opusti se, popi nešto, sve će da te prođe, mislim, ono, saživi se, zarađuj, gledaj, širi vidike. Ja, mislim, ja zaista ne postoji ništa što se meni ne sviđa. Ništa. Samo pod uslovom da je kvalitetno. Ja ošte nemam taj
Te podele su za mene završene u tinejdžerskim danima. Zato ja prezirem sve ovo što se dešava ovde, taj neka isključivo sa jedne strane, sa druge, a u principu najviše prezirem našu intelektualnu elitu za koju ne znam čemu služi. Ako ćemo iskreno. Šta ste se školovali toliko? Šta će vam to znanje kad ga ne širite na druge? Sve što znate, to je da kažete da je narod primitivan. Wow, e, prosvetlili ste nas sve, mislim. Ono. U jednom intervjuu se izdvojila jednu kategoriju koja se zove atraktivna glupost. Ne znam da li se sećaš toga. To sam skoro napisala zato što je... To si rekla pre 3 godine u jednom intervjuu. Ja sam izvukla i svidjela mi se ta definicija. Pa sad mi interesuje da objasniš meni i publici. Šta je za tebe atraktivna glupost? Atraktivna glupost se graniči sa genijalnošću. To mora ti bude jasno. Sad ću ti kažem zašto. Atraktivna glupost, isključivo to se ispoljava kod žena. Mm-hmm. To je vrsta žena koje svi nazivaju jo, glupača, glupača ovako, onako, a uopšte ne shvataju da ta takava atraktivna glupa je pametnija od najpametnijeg muškarca. I ja bih htela da na celom mom spratu stanuju atraktivno glupi ljudi. Zato što ti gledaš i ne možeš da veruješ šta se dešava pre tom. Atraktivno glupi ljudi nisu zlonamerni. Mm-hmm. Oni su onako, što se kaže, prostodušni. Ali su jako iskreni, jako su otvoreni I najiskrenije i najotvorenije pričaju o sebi bez takve zadrške da ti moraš da ih pitaš, izvini, jer ti ovo pričaš pred više ljudi. Mislim, ajde ovako 4 oka, ostaće među nama. A ti ovo pričaš onako i pred drugima. Ja obožavam tu kategoriju. Obožavam tu kategoriju. Isto kao što postoji atraktivna ružnoća. Atraktivna ružnoća je... Ma ništa ne postoji dosadnije od perfekcije. Mm-hmm. Ništa ne postoji dosadnije od klasično obrazovanog, pristojnog čoveka ono, solidne inteligencije i od klasično lepe osobe, žene ili muškarca. Slažem se. To je lepo da pogledaš, da čuješ minut i posle toga, a može nešto... Nešto novo, nešto drugačije. Daj nešto manje, meni je ovo dosadno. E, tu nastupa ono što zapravo svi volimo, a to je atraktivna ružnoća, jer ti ljudi atraktivno ružni se nadomešćuju sa briljantnim umom koji nadograđuju. Mm-hmm. I to je fenomenalno. A atraktivno glupi su obično lepi. Obično su lepi. A čekaj, šta si ti? Šta bi sam rekla? Šta si ti? Ja sam... Svi ti kategorija šta bi rekla? Pa ja sam atraktivno ružna osoba, u stvari. Ja nisam klasično lepa osoba, ali me mnogi smatraju jako lepom. Ali kako bih rekla, mislim, ono, neko me smatra lepo kako vreme prolazi. A obično mi kaže posle izvesnog vremena da sam udelovala kao krajnje odvratna osoba. Mislim, ne pričamo mi sad ovde, ja imam dosta godina, mi sad ne pričamo o kategorijama tinejdžera neki. Tako je, naravno. Mi sad pričamo naravno. O zrelim osobama, kategoriji nepunoletnih, pusti to. Mm-hmm. Ali ajde da kažemo od 25 godina... Pa nadalje. Do 25. već moraš da znaš ko si šta si. Tako je. Tako. Moraš, prosto moraš. Sa 25 godina, ako ćemo da se držimo našeg društva, ne možeš da sediš i da budeš lepa. Nije dovoljno. Tako je. Zato što... Čekaj, moram da te prekidam. Nešto se meni čini. Šta? Ja sam okružena mlađim generacijama. Dobro. Problem je kada imaš stav. Jeste. Jeste. Lepa plus ima stav, uf, jednako problem. Jeste. Šta ćemo sa tim? Jeste. E, vidiš, recimo, te osobe koje su baš lepe, imaju stav, mnogo gore prolaze od mene u životu. Mm-hmm. Mnogo gore. U kom smislu? Jer ja, pa u smislu, ja sad nije baš da sam neki hodajući seks na dve noge, ono na noge. Nije da idem polu gola okolo. Nije da nosim neki push-up i one gaće sa onim umecima, da se nešto trudim sa nadogradnjom kose. Naprotiv, ja sam svoju, kad sam videla te nadogradnje, ja sam svoju kosu ostekla. Mislim, ne želim da imam dodine tačke sa tim. Prosto, moraš da vodiš računa. Ako želiš da ideš na tu neku fizičku atraktivnost, ti ćeš da privučeš određen tip muškaraca. A ti muškarci, kako bih rekla, vole sliku, ne vole ton. Ne bi trebalo baš mnogo ni da se čuješ. Mislim, ono, ne bi trebalo da težiš društvu tih muškaraca. Zato sam ti pitala. Moraš da se odlučiš, ali ako izabereš da imaš izgled i da imaš stav, e pa onda se spremi da nećeš biti srećna, ali možda jednog dana snime film o tebi. I to može da bude satisfakcija. Ali za ovog života nešto se nećeš sreće razživjeti. Pa kad je tako? Baš si mi pomogla. Pa kad je tako? Pa da. Pa da, ja imam ono spisak žena o kojima će se snimiti film i svaki put kad ih vidim, ja sam mi pričala si nesrećna u ljubavi, nikad neće naći muškarca, ajde. Mislim, zato što taj tip muškarca baš i ne stoji kod nas. Šta bi zapravo bio lep čovek? Ajde, da to sad svedemo na... To bi bila osoba... E sad, lep čovek, pazi sad. Čovek, žena. Kad kažeš čovek, žena, to već mora da ima određene godine. Dobro. Za mene je devojka svaka koja se nije raznožila. Mislim, to je, znaš, kad neko kaže,
gospođica Mađić. Pa ne mogu ja budem gospođica Mađić, mislim, nije stvar u tom što sam se ja udavala i imala dve vanbračne zajednice. Ni taj brak se ne računa, mislim, ono, kad sam se razvela. Ali ja se razmnožila i imam dete. Ko je gospođica? Jedna gospođa, zauvek gospođa. Znači, jeste. Znači, sad kažemo, lep čovek, lepa žena. To su ljudi koji vladaju sobom za početak, znaju sobstveno ograničenje. Ja duboko verujem da svi mi, u ovom trenutku, ja ne nastupam iz neke superiornosti. Bože, sačuvaj. Ja trenutno nastupam iz sobstvenih ograničenja. Mislim, samo čovek koji zna da je negde ograničen će se truditi da pomeri granicu. Ja da imam, ja širinu imam da prihvatim druge, ja svet vrlo široko gledam, ali ja se tražim gde ću ja u tom i takvom svetu da se smestim i da raširim svoj prostor, što znači da sam ja ograničena. Tako je. Ja zaista o sebi da mislim da sam superiorno biće, ne bi sedela ovde, mislim, nego bi te pitala kako to mislite. Molim, kako je to pitanje? Koga ćete vi ovde psihološki da secirate? Nemojte da pređem na vas. To bi otprilike tako bilo. Pošaljite mi pitanje na mail. Da, pošaljite mi pitanje na mail. Ovo ne može da se emituje, da ja to ne pogledam. A ne, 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 ne. Ovde mi se vidi podočnjak, molim vas, nešto uradite u postprodukciji. Ne, ovo ne dolazi u obzir. Ne, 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 vi ovo niste izmontirali, ja ovo nisam rekla. E, tako se ponašaju ljudi koji su superiorni, a u suštini su tupavi da tupavi i ne mogu biti, jer nisu svesni sopstvenog ograničenja. Tako. Osoba koju bi ja smatrala lepim ljudskim bićem, mora da vlada sobom, mora biti svesna sobstvenog ograničenja. Bilo bi poželjno da ima bar iskustvo braka, makar se i razveo. Ja se razvela, zato što verujem u brak. Prosto sam se našla u tome. O, meni ovo ne liči baš na neki ideal da ja bežim odavde na vreme. A ja nisam bila licemjer da ja to vukljam nešto 10-20 godina. Ustala jedno jutro, krenula se, pakujem, Jelena, šta radiš? Nastavi da spavaš, ja te napuštam. Sad se opusti. Ja sam tako napustila. Zaista je tako bilo. Nastavi da spavaš. Ja nastavi da spava. Pa nije baš. Pa nije mogo. Pa nije baš, ali uglavnom me gleda u šoku. Pa nije to očekivo od mene. Mislim, ja stvarno nisam sklona ekscesima. Ja uvek imam samo jedan eksces sa jednom osobom. Nikad se ekscesi ne ponavljaju, zato što to bude definitivno. A dotle sam strpljiva, ne možeš da shvatiš koliko. Znači, mora vladati sobom, mora imati nekakve pokušaje, mislim, da bi razume i mora da se trudi da razume svet oko sebe i mora jasno da se smesti. Ne profesijom. Profesija može da se menja. Ja sam radila sve i svašta u životu. I sve što sam radila, radila sam iz dosade, ako ćemo iskreno. Ja sam karijeru napravila od okolnosti. Ne. Da, od okolnosti. Ne od dosade. Mene nikad nije bilo dosadno. E, moram da ti napravim, ja moram da ti objasnim šta je razlika između dokonosti i dosade. A samo se vratimo lepom ljudskom biću. To je osoba koja je u skladu, čiji je duh, energija u skladu sa fizičkim izgledom. To možemo čak nazvati i savršenim čovekom. Da li on ima savršene simetrije? Možda, ne mora. Da li je ta žena savršeno lepa, savršeno zgodna? Ne. Može da bude. Ali ne mora. To ti je ono kada odeš, što smo svi imali ta iskustva, kada odeš na more, pa izabereš jednu plažu. Prvi dan baciš pogled levo, desno. Međutim, u jednom trenutku ti sad mora, ti moraš da primećuješ ljude koji su tu. U jednom trenutku shvatiš da je žena u kojoj svi živi bulje, i žene i muškarci, i ono koju definitivno smatraju superiornom ženkom na celom tom području i svi bi uradili sve za nju, sagledaš da ona nije najlepša, da ona nije ni najmlađa, nije ni najzgodnija. Da, ali ona je ta koja je u skladu sama sa sobom. To se isto odnosi na muškarce. Slažem se, primenjivo i na jednu i na drugu, tako je. Si primenjivo i na jednu i na drugu. E, sad ovo, kako, dokonost. Ja kažem, ja samo iz svog ograničenja delujem. Ja prije bila sam baš mnogo dokona. A dokonost je mnogo gadna stvar. Mislim, za dokonost se kaže, mislim, dokonost je đavolje polje, to je njegov playground, znači ono, ne smiješ biti dokon. I onda sam ja uvijek išla, ali nije manje gotovo, šta je to što mene onako malo razgaljuje? I onda ja skapim, čekaj bre, Jelena, godinama izlaziš u grad, nećeš da izađeš iz kuće, ono, pre ponoći, spavaš do četiri, otvoriš oči u četiri, pitaš šta ima za doručak, moja majka stvarno spomenik ju treba dignuti, i onda ceo dan razmišljaš gde ćeš da izađeš, šta ćeš da obučeš. Ja sam vozila taj život. Ali, pošto ja sve radim do kraja, ja sam savladala modu, ja sam savladala šminku, frizuru,
Pravila igra, jer sam ja upoznala kompletan grad i onda ono, ovo više ničemu ne vodi. Dokona sam, šta bi ja sad mogla da radim? Što ja ne bi, mislim, od svoje uzaludnosti napravila profesiju? Ja sam tako počela da se bavim svojim poslom. Ja sam prvi put napisala tu biografiju tog tipa da sam počela da radim iz dokonosti i svi ha, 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 kakva duhovita žena. Ja sam duhovita, ali tad sam bila iskrena. Nisam htela nikog da nasmejem, nego da prihvate činjenicu da je to tako bilo. Mislim da prosto, ono, ne pravimo karijere svi, onako, uje. Ceo život sam želela da šminkam i da ulepšam. Baš me briga, ja se prva ne šminkam. Međutim, jeste vid umetnosti i dopala mi se moda. Moda mi je kao ono, okej, to je otprilike zamena za noćni život, samo što je mnogo luđe, a umjesto da trošiš pare, zarađuješ mnogo. Kapiraš? I tu je linija manjeg otpora, to je dokonost. Dosada je nešto drugo. I tu ljudi moraju da naprave razliku. Ja znam da budem dokona, ali ja iz te dokonosti nešto će da se izrodi. Ja ću napraviti nešto što će imati odjeka u javnosti, imaće uticaj na ljude, pozitivan. To je moja vrsta dokonosti. A meni nikad u životu nije bilo dosada. A šta je ono dosada? Dosada? Dosada je... E, poštovani gledalci, vi sad ne znate kako ovo izgleda. Mi sedimo u studiju, ali ovde su neki ljudi. Ja ne mogu to da ocenim. Možda je nekom od njih dosadno. Ali ja ne bih rekla, ali nastavim. Ne bih rekla, mislim da pažljivo slučaj. Hoću da kažem da je dosada ti imaš ljude koji ovako. Ustanu ujutru, rade sve što treba, odu na posao koji ne vole. Mhm. Sad, nebitno je da li znaju ili ne znaju da ga rade. Poželjno je da znaju da ga rade. Ali uglavnom ne vole tako, onda ni ne znaju. Ne. Možeš ti po automatizmu da naučiš posao, voleo, ne voleo, ti njega radiš. Jesi ti tamo neki šrafić, pa ako popustiš malo, da viš kako će te za šrafe pritegnu, a možda ti se smeši, znaš, kao i otpremnina i otkaz, pa ti se to ne isplati. Ali njima je smrtno dosadno. Njima je dosadno to što rade. Njima je dosadno društvo koje imaju. Ja nikad nisam imala jednu određenu ekipu. Mislim, ono, ja prosto čini mi se... Inače, Beograd je pun nekih klanova. Dobro, od uvijek je bio. Pun je klanova. E, a ja se krećem u svakom. I meni su svi super. Zato što negde u sebi pronalazim da imam zajedničke tačke sa svima njima. Ja ne znam zašto ljudi sebe hoće da ograničavaju. Ja ceo život pokušavam nekako to da raste, to svoje ograničenje, da, znaš, da mi ograničenje... Evo, ako sam krenula sa ovakvim ograničenjem, moje ograničenje je sad ovakvo. I onog dana će biti ovakvo. Pa ću ti izađem bre iz sebe. I to će biti fenomenalno. E, tad pravimo film o tebi. E, tad pravimo film o meni. E, ne. Zato što ja ne tražim čoveka svog života. To pokušam da ti objasnim. Ja sam vrlo svesna toga. Ja ne tražim leba preko pogače. Ja ne tražim nemoguće. Ja samo tražim da ovo moje, od sebe tražim prvenstveno, a i razumevanje ovih drugih. Ma da ja razumevanje imam. Ja ste bi rekla tamo, nećemo da pričamo o tome da čim sam rekla, progovorila, čime hoću da se bavim, odmah me najjača firma zvala. Dok ovi drugi koji su u tome godinama, žao mi gospodo, niste talentovani. Eto, ne veruju vam ljudi. Ne znam. Ali sve u svemu, to je dosada. Dosada su svi ovi ljudi koji sede u brakovima koji mi ne odgovaraju. Dosađaju se svi ovi koji žive projekciju za druge. Svi ovi što ganjaju ono što treba imati, a nemaju pojma da to njima možda i ne treba u životu. Ljudi generalno i ne znaju šta hoće. Ako ćemo tako. Ovde, bre, ljudi biraju partnera, mislim, da zadovolje okolinu. Znaš, žene se biraju da se uklapaju u trenutni namešte. Šta ako taj gospodin poželi da promeni interijer za 5 godina, ode i ti, sestro slatka, ode i ti, dovešće novu. Tako je, pa često i promeni interijer. Tako je, i garnituru. U novu garnituru se uklapa. Znaš, i to je potpuno, mislim, malo mi žene smo tu u nekom nepovoljnom položaju, zato što se nama stvarno računa svaka godina, računa nam se iskustvo. A znaš šta mi je najsmešnije? Pošto bilo je neko istraživanje. I kao navodno, ja ne verujem da to baš toliko, ali ajde, neka bude. 90% Srba po istraživanju, 90% Srba vara. Dobro, evo. Ajde, ja ću to da smanjim. Da kažem, 40% od njih ima pokušaje, tendenciju, varaju u glavi. Mislim, ne mogu baš, 90% Srba ne može baš da vara, mislim, čekaj. Ali ajde, neka vara 50%. Imam pitanje za njih. S kim je vaša žena dok ste vi sa nekom drugom? S kim varaju oni? Pazi sad, nema šanse da varaju sa klinkicama nekim. Ne, to je samo za šetnju. Znači, mogu da varaju
Zato što žena tako bira ljubavnika. Tako žena bira ljubavnika. Pa kad krenu da varaju svoje žene da razmisle o svojoj, pod brojem jedan, žena švalera kad je zapostavljena traži u najbližoj okolini, ne svojoj, nego od supruga. Zato što zna da ne sme da progovori. Ja to svojim očima gledala više puta. Jel da? Sam htjela da znači, se susretala nekad. O! Gledala. O! Sve u 16. Sve u svemu. Ako 90% Srba vara, nek se zapita gde je moja žena u ovom trenutku. Ako sedi sa švalerkom nekom i gleda ovo. Veliki, možemo... veliki poljubac za sve moje švalere. Tako i sad. A što možemo... se ovih ljubavnica tiče, marš kući. Pa ne, stvarno. E, sad možemo ne reklamiti, možemo da završujemo emisiju. Mislim da ti sada sve rekla. Ja da. Možem se dopasti, verujem, i publici, pogotovo moje majici. Ona obožava ove teme, tako da pozdravim za moju majku. Znaš šta sad mene interesuje? Šta? Pričaš ovako i imam utisak da tebe iskreno baš briga šta će ljudi da kažu. Kako se dolazi od toga da te baš briga? Da te baš briga, pa znaš kako se dolazi? Prvo, zaključila sam da ja zapravo od tuđeg mišljenja ne živim. Živela sam, plaćaš račune i tako dalje. Živela sam i ja. Znači, ja sve što govorim, ne govorim zato što sam, bogom dana, pa nešto prepametna. Ne. Iz mene progovara loše iskustvo. Ja vrlo dobro znam šta znači kada živite projekciju za druge. Ja sam živela tu projekciju, pa sam se našla u ozbiljnoj depresiji. Pa ne smiješ nikom da kažeš da si depresivan, jer ono, svakom kad bi rekla da mi nešto baš nešto i nije, rekli bi mi, ti si bezobrazna sada, ti si razmažena, ti sve imaš, imaš savršenog muškarca, imaš savršen posao, imaš savršene prijatelje, sve. Ja sam bila užasno nesrećna. Zato što to nije bio. Pokušam da zamislim kako izgleda kada si ti depresivna. Evo sad razmišljam da nikad ne bih mogla da te zamislim u tom stanju. Pa zato što mislim da ljudi zapravo ne znaju šta je depresija. Gledaj ovako, depresivni ljudi su uvijek nasmejani u javnosti. To pod brojem jedan. Ja se uvijek rekam, smejem se, izvrćem na šalu. To pod brojem jedan. Ja jesam savladala tu depresiju i to jeste trajalo neke 3-4 godine. I jedini čovjek s kojim sam kontaktirala je bio jedan ozbiljan psihijatar, ono, bukvalno u top 10 na planeti. I on je meni dao tada najbolji mogući savjet. Doduše, kad sam ja već se iščupala iz toga, a nisam bila sigurna da sam se iščupala, on mi je rekao, Jelena, imaš tri mogućnosti. Jedna je da ideš kod psihijatra, mnogo će te koštati, a nema efekta. Druga je da ti taj psihijatar prepiše lekove, mnogo će te koštati, a efekta nema. Treći, to je da svaki dan pričaš sama sa sobom, ne košta te ništa i jedino zapravo ima efekta. Ako to kaže vrhunski stručnjak, a ja to jesam radila, ja sam vodila nekakve unutrašnje monologe, zatvorila sam se u kuću, prestala sam da radim, između ostalog. Ja sam tako zapravo izašla iz posla. Jedan dan sam se probudila onu kompletnu garderobu i sve one cipele, sve ono po čemu sam bila poznata, a par godina sam bila najbolje obučena žena u Srbiji, pa ja bih mogla sam da kupim za te pare. To je sve završilo pored kontejnera. Sve? Sve je završilo pored kontejnera. Ostavila sam samo farmerke, patike, trenerke i takve stvari, jer sam znala da ću život potpuno da preokrenem i da ću krenuti u drugom pravcu. E onda vi kada to preokrenete i onda kad se njima više ne pojavljujete tako glamurozni, jer to jeste jedan površni svet, onda ti shvatiš da tebe niko tu nije cenio zato što ti nešto znaš, nego zato što ti izgledaš kao neko ko zna. Jer si abažur u određenom društvu. Jeste. Ti da bi bio vrhunski stilista, nije dovoljno da izgledaš tako. Ti to moraš da znaš. A ja zapravo sve te poslove vrhunski poznajem. I onda sam prosto shvatila da ja tu nemam za koga da radim i onda sam shvatila čak i da ti ljudi nisu svesni toga koliko ja to dobro znam. Da je to već ono bilo ono kao, mislim, ovo je bacanje moje energije, mog vremena. Mislim, potpuno je besmisleno. E, ali sećam se, bio jedan, neću da ga imenujem, bio jedan kreator čije stvari su ostale sa strane. Naš, niko nije hteo da uzme iz kontejnera. A jesi proveravala šta sam uzela? Jesam, pa nije to moglo odmah. Mislim, dobro, naravno. Šta je to? To je verovatno puno stvari. Otišla sam i onda sam videla, znači, a kese su mu bile dobre. I onda izvrnuli, bacili stvari, a su kese uzeli. Znači, kese imaju vrednosti, njegova garderoba nema. Zvučiš kao da ti je bilo drago? Kako mi nije bilo drago, zato što ceo život tvrdi da je precenjen i da pojma nema. Ali nema veze, ajde. Tako da, to kad sam prošla, e, onda tu dolaze do... Znači, ja ne volim kad ljudi pričaju da su depresivni. Mene to nekako vređa. Uvredim se u ime zaista ozbiljno depresivnih ljudi. Mislim, ono, depresija ne dolazi tek tako. Čak počinjem da verujem da se sa tim rodiš, sa tim tendencijama. Mislim, ja se sjećam iz ranog detinjstva tih momenata kada me udari nešto i kad se samo osetim da sam sama na svetu, pa ja pritom imam roditelje, imam, znači sve.
osetim neku težinu, nešto, kao da me nešto pritislo i da ne mogu da mrdnem. Kao malo dete sam to osjećala i onda me napusti. Ali sad se sećam tog osjećaja besmislenosti. Ja danas to mogu nazvati taj osjećaj praznine i besmislenosti. I to mi se dešavalo, mogu da tvrdim, već sa 5 godina. I kasnije, povremeno. Samo onako nešto semne. Možda bi ljudi priznali da se njima dešavalo, ne znam, ja nikad nisam ni pričala na tu temu. Što znači da negde nekako drugačije gledaš. Pa moji prvi strahovi u životu su bili kad sam čula ono da smo mi tu kao neka okrugla planeta, prvo sam se pomislila kako ne padaju ovi s druge strane. A onda kada mi je obična gravitacija, ali kad su nam rekli kako smo mi jedini naseljeni, kobra je jedini naseljen, ideja da smo mi jedini u svemiru, pošto nikad se nije pričalo o mogućnosti života na nekoj drugoj planeti, onda ti ono objašnjavaju da ti živiš tamo na nekom trećem kamenu od sunca i da smo mi, eto, jedina savršenstva Bogom danim, jo ne daj Bože, ako smo mi vrhunac savršenstva, onda treba ceo univerzum da nestane. Znaš, i da nigde nema života, i mene je to ispunilo ozbiljnom tugom. Znači, tugom. Ja sam se osjećala nesrećno, gotovo pa depresivno. Kad je to bilo nešto davno baš? Pa ne, pa prvi put sam to čula možda kad si imala 8 godina. Mm-hmm. Znaš, pa se zapita čovjek, a gde je onaj moment kad ti shvatiš da ćeš jednog dana biti baba i da ćeš da umreš? To sam skapirala sa 7. A to sam plakala zajedno s komšinicom. Pošto je bila moje godište, pa da. Hoćemo mi da umremo. Zato što smo mi sa 7 godina mislili da ćemo mi da porastemo do devojaka. I to je to. I to je to. I sad, deca nemaju pojam o vremenu. Deca ga ne računaju, deca nemaju pojam o smrti, to se dešava tamo nekim ljudima koji, eto, nisu ista vrsta kao mi, malo su oni nesrećni, a sva sreća te mi nismo oni. I onda kad shvatiš do, jao, e onda te pukne ono, čemu sve ovo? Čemu sve ovo? Znaš, a inače sam sa 20 godina računala, tad sam još stvarno bila površna, zaista maksimalno površna osoba, ne glupa, ja nikad nisam bila glupa, ali površna je uzaludna osoba. To je strašno kada su u pamet tako baciš na uzan kolosek jednu prugu. To je tuga jedna, a većina ljudi ostaje na tom jednom koloseku. Znaš, mislim, umjesto da ideš ono malo jača železnica, da skrećeš, menjaš lokomotivu i ostalo, a oni ćira, guraju ceo život. Znaš, 20 godine sam bila ćira na pruzi koja i ne radi. Ali ga, znaš, vozikam, napred, nazad. E, ta sam računala 2000-ta. Mm-hmm. Ne znam zašto se uopšte otvorilo to pitanje. Mislim, zato što 20 godina sam napunila 1988. godine. Mislim, trebali smo da uđemo u 1990. neku da bi razmišljali u 2000. Ali tad sam nešto razmišljala, jao Bože, znaš, ono kao kad dođe kralj milenijuma po Bogu. Znaš ti šta je to? Znači, ja ću biti živa, prelazi iz prvog u drugi milenij. Znaš ti šta je to? Znaš ti šta je, bre, to? I onda, znaš, kao, jao, koliko ima ti godina? 32, bit ću baba. Shvataš? A ja sam zapravo prvi put bila srećna. Kompletno srećna i mirna. Pošto sreća ne znači mir. Mir, tako je. Isto kao što mir ne znači nužno sreću. Ne, ne. Prvi put sam bila srećna i mirna sa 52 godine. Da sam to osetila. A zapamtila sam moment. Ništa specijalno. A koji je to moment bio? Ne, ne, ne. Kao uobičajena neka aktivnost? Ništa specijalno se nije desilo, samo je onako puklo. Mm-hmm. Na ulici, usred bela dana. Kako se ljudima i dešavaju stvari. A danas si srećna i mirna? Danas sam srećna, mirna i ambiciozna. Sad sam postala nemirna. Zato što me stisla, stisla me taj mir. Mm-hmm. Pa sam, osjećam tu dokonost. Sad hoćeš taj neki nemir. Sad mi treba nemir i da se kreativno izražava malo više na nekoj drugoj strani, na nekakav drugi način. Aj, samo se vratim na početak neke tvoje priče. Koje? Interesuje me ceo taj moment kada si sagradila karijeru. Kako ti uopšte palo na pamet da tada u to vreme budeš šminkerka, pre svega... Iz dosade! Rekla sam 1000 puta. Iz dosade, ali dosad, kako... Dosad, dokonost. Evo, šta je bilo tvoje prvo zamisao, kada ti krenula i kada si ušla u taj put? Ovako je to bilo. Prvo je formiran, znači prvo su stvorili modni studio Klik. I sad oni hoće da imaju nekakvu, ovo nije pohvalno što ću sada reći, a ću ladno da imenujem drugu osobu. Što ja da budem najgora, nisam jedina. Znači, i modni studio Klik je hteo da napravi modnu reviju na Kalemegdanu na teniskim terenima. Međutim, u to vreme nije bilo nikakvih, znaš, ko će sad Nenadu Radojeviću da da neku garderobu. Nije toga bilo. I onda, pošto je cela fora bila da se prezentuje taj nekakav novi koncept, novi tip devojaka i sve to,
Znači, suštinski nije bitno da mi ovde imamo brendove, mi samo treba da obučemo te devojke, jel te? I ko su dve uzaludnice sa najviše garderobe i cipela u Beogradu? Jelena Radošević i ja. Cela revija je bila od naše garderobe. Stvarno? Da. Da. I da meni tad ne sine da to možda nešto nije u redu baš. Da to možda baš nešto i nije u redu. Da meni tad uopšte nije sinuo. Ne. Ja sam to još i nadogradila. Znaš te, tako sedim, ono kao, ja, e, ne, ti nemoš tako da izgledaš. Daj ja ti pomognem. Ja to dokladim šminku, znaš, ono, i kod ono kao, jo, vidi, znam da našminkam druge. Ja sam tako počela tim da se bavim. Ja sam prvo krenula kao stilista. Dakle, pa prvo sam tela da upropaste moje stvari. Kamo sreći da sam ih tad bacila, ali nisam. Moralo je da traje. Mislim, morala sam da napravim karijeru. Ja sam morala biti nagrađena za svoju liniju manjeg otpora. Ne jednom, nego dva puta. Ljudi nikad nisu ni znali šta oni podržavaju. Nikad. Mislim, i malo ti on, malo se osjećaš i bez veze, znaš, ono, jer ti znaš da ti to nisi. Sad, to je opet ono što ja kažem drugo naličije. Sad, to više nema veze sa mojom fizionomijom i ostalim stvarima, ali ljudi ti se dive zbog nečega što ti u suštini smatraš nebitnim. Nešto što je tebi urođeno, što ne iziskuje zero truda. A misle da je posljedica nekakvog truda, a nije. Znaš, ja sam nekako imala osjećaj da ja lažem ljude tu. Dobro, ne lažem. Ja sam to sve radila kako treba, briljantno. Ali opet nekako, znaš, ono, neko bi hteo da mu te nemo, ja da ti budem uzor, molim te. I sada dolazimo do toga, tačnije znam da pišeš knjigu. Da. Zato što... Šta se tu dešava? Kako si došla, da li je opet to iz dosade bilo? Ne, ja godinama, pa pazi, ako malo bolje razmislimo, to što sam ja, na primjer, pisala po Facebooku, ja sam otišla sa Facebooka pre dosta godina, pa si prešla na Twitter. To su bile priče, u stvari. To nije status. To su elaborati. Sve veći i veći. Znaš. I ja imam jako bujnu maštu. A imam blistavu memoriju. I ja pamtim ljude. Ja pamtim šta mi se kaže. Ja pamtim šta mi je neko rekao pre 20 godina. Ja pamtim događaje. Ja prosto to pamtim, patim, a lepo sam ti rekla, ja volim ljude. Ja ne mislim da su ljudi suštinski loši, ali ako ih tretiraš loše ili gurneš u poziciju da im bude loše, pa nemoj sada da očekuješ Disneyland. Tako je, tako je. Ima da dobiješ, mislim, onu drugu stranu. Jer svi mi imamo, ja ne verujemo, apsolutno dobro. Druga strana apsolutnog dobra je apsolutno zlo. Zar ne? Znaš, pa sad... Ne može čovjek biti isti. To je Dostojevski fenomenalno rekao. U svakom čovjeku se nalazi raj pakao i kreće tačno iz iste tačke. I to je to. Ja tu ništa ne bih dodavala. Mislim, niti menjala. Prosto je tako. Tako je. Ali vidiš, ono, ja kad malo bolje razmislim, nisam se ja nešto kajala. Mada ja nisam zla osoba. Bar ne da ja znam. Mislim, sigurno sam povredila neke ljude. To ko kaže da nije, laže. Tako je. Znači, laže najgore, licemeran je, bezobrazan, sujetan, egoističan, kako god. Ja nisam ništa od toga. Jesam povredila neke ljude. Ne namerno, ali je... Nekad povrediš ljude, a da toga nisi svestan. Znači, to sigurno stoji. To sam Bog zna koliko ljudi ima koji svako od nas povredio, a da nismo znali. Mislim, možeš da povrediš nekog tako što ćeš da sediš, pa ti ovde stoji... U autobusu, na primjer, tu ti sad neka baš starija umorna osoba, ti ono ignorišeš, gledaš kroz prozor i nije ti dobar dan. Povredio si nekoga. Mislim, na primjer, čak i na tom banalnom primjeru, možda je gospođa stara garda pa se osjeća uvređeno pa će se vratiti kući i da se osjeća, može, meni više ne uzdaje u autobusu, šta se dešava s ovim svetom? Znaš, znači povredio još nekog. Namerno nikad, ali dolazila sam u situaciju da biram. Čekaj. Ili to tamo, ili ja. Nisam nikog namerno povredila, izabrala sam sebe, to je prirodno i normalno. Ali zato što sam se naučila da uvek moraš da izabereš sebe, jer ja sam toliko puta birala druge, da sam ja potpuno nestala, bre. Mene više nije bilo, postojala je samo ta projekcija Jelena Matić, uspešan šminker, stilista, bla, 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 nasmejana, poznaje sve živo, modni žiri, ono kao ja, super obučena. Gradska faca. Gradska faca, ajmo, znaš, ono, ako Jelena kaže da je trendy, trendy je, nagrađena dva puta, ta osoba ne postoji, ta osoba nikad nije postojala. Nego sam ja pustila da drugi prave to i da drugi biraju umesto mene. Znači, ako sam nekog povredila, nije bilo namerno. Ako sam nekog zaista povredila u životu, zaista, to je samo jedna jedina osoba.
Misliš da imaš muški mozak? Pa šta to znači? Pa znaš kako, imaš neke stavove koje mislim da uopšte nisu tipični za žene? Ne znam. Znaš, ne znam. Ja nekako mislim... Znaš ono kada se muškarci šale, pa kad kažu tražim žensku stranu u sebi? Dobro. E tako možda i ja tražim mušku stranu. Pa zato što mi je toliko puta lakše da nekako muški odradim nešto. Oni su toliko pošteniji u masi stvari. Žene su kvarne, daj nemoj da se lažemo, kvarne su. Znaš kada bi ja mogla tako da sedim i da sad ja... Ej, zamisli da se ja sad skoncentrišem na nekog stvora koji me nije ni svestan. Ali ja sam njega izabrala. Kapiraš? I da ja to onako... To je monstruozno, bre. I da ja to sad ono krenem da pletem svoju mrežu negde nekako oko njega i da se ja njemu vremenom primičujem, da ja tu satirem tu neku konkurenciju koju uvek smatram nelojelnom, jel te, kako to ide, i da ga mučenika obrlatim, jer sam ja njega izabrala i da ga napravim za nesrećnu za ceo život, a on toga nije svestan. Ja to ne bi mogla. Dobro, ali to žene rade. Pa rade. Ja znam prva iz okruženja. Ja to ne mogu. Mislim, ja ne imam taj talenat. Ja ne znam je li to talenat. Ili se rodiš s tim? Nešto nisam sigurna. Nisi? Ne, ja mislim da se na tome debelo radi. Debelo radi i to su... Od malena, verovatno. To muškarac ne radi. Muškarac sedne pošteno, demonstrira čime raspolaže i čeka da bude izabran. Pa dobro, znači, evo još nisam pogrešila kad sam rekla da imaš muški mozak. Ti si ta direktna, iskrena, otvorena, ne čekaš ništa, odmah si na... Ne, nema. Znaš, ono kad kažu, ja sam se stalno raspravljala sa svojim prijateljima. Mislim, da se masa mojih prijatelja stvarno nesrećno oženila. Ali ja sam uvijek znala nepogrešivo s kim će da se ožene. I onda znala sam i sve te neke bivše devojke i tu je bilo toliko kvalitetnih žena da to nije normalno. Međutim, muškarci imaju taj tupavi običaj da kada biraju ženu, biraju sebi na način da ne razmišljaju da će to biti majka njihove dece. Nikad ne razmišljaju o tom. I onda oni hoće ženu koja ne prave probleme. Šta god to bilo, ja stvarno ne znam. Mislim, ali tebi partner mora da bude prijatelj za ceo život, zar ne? Prosto mora da ti bude za ceo život. Mora da ti bude osoba u kojoj imaš najviše poverenja. Mora da ti bude najbolji prijatelj. Ali ne može najbolji prijatelj da ti bude neko koji je malo tupson. Kako si ovo skromno rekla? Ono, malo. Nisam rekla mnogo, nego malo. S druge strane, ako hoćeš da ti žena sedi kuće, tupson ti je kući. I sad ti ćeš da se razmožiš. Mislim, ti ćeš da odeš da radiš negde, ti sad to moraš da izdržavaš, ima da radiš tamo po 16 sati dnevno. Dobro. I ono, malo mi je ono, ne znam kako ovo diskretno da saopštim, ali tupson ti vaspitava decu. Znaš, ono, to je malo problematično. Moraš tražiti inteligentnu osobu. Pazi, postoje te fatalne ljubavi gde ono, njima kako god daje okolini je katastrofa. Znaš, one, mogu s tobom, ne mogu bez tebe. One varijante, to su ljudi s kojima niko ne želi da se druži. Te veze treba da se rasture. Ali ne možeš nekog onako kao voleti i da ta osoba bude i otvorena i da je u fazonu i da ti kaže sve što misli. A pritom to ne radi javno, radi ti to... Jedan na jedan. Jedan na jedan. Onda ti ozbiljno imaš neki problem. Ako ti to smeta. I onda, svi moji prijatelji su se oženili na sledeći način. Znači, dovedu tu neku... E, popravilo se iz unutrašnjosti, negde, nekako nešto. Nema, zato što se ove priče već znam. Ne, popravilo se iz unutrašnjosti, a mnogo vole da studiraju ekonomiju prava, ne znam zašto. Znači, ono, najuzaludniji, znači, žena, pravnik, sestra slatka, dajte mi jednog, ono, svetski poznatog advokata da je došao iz Srbije. Ne, dajte mi ženu advokata iz Srbije koje kida. Svi znamo kako se zovu muškarci, nema ni jedna žena. Da nam je opšte poznato. Nema. Sad se neke pojavlja, ali još niko ne mogu da im zapamti ime i prezime. Ne. Advokatura je muški svet. Ne znam šta će tu. Možda da budu u pravnoj službi, da kuckaju tamo nešto i da čekaju da ih direktor kresne, da se švalerišu. Nemam pojma. Čekaj, se vratimo na ove iz unutrašnjosti koje su... Da. E, onda one dođu. A znaš kakve su one? Znači, ono se to skocka, sređuje se i tačno one znaju gde treba da se pojave. To je ono što si rekao da učeno. Da. Ali, devojke u Beogradu nemaju šanse protiv njih. Ona je spalila sve mostove za sobom. Ona se u selo ne vraća. Ti, sestro, zdorčela, iz Blokova, šta god, tu su ti tata i mama. Taj stan ćeš da naslediš. Ja sam došla sudom i da se naselim ovde. Znači, čao, čisti se. To tako funkcioniše. I one se trude. Kako biš da ti meni sada rušiš snove? Ali ti shvataš da meni sada lično rušiš snove? Pa mogu ja ti srušim još neke, ali van emisije. Ne mogu o tebi ovde. Ali ako me pitaš, reći ću ti.
Sad one, znači one tu tako dođu i one su skroz koncentrisane na to. E, one imaju tu beskrajnu energiju, to strpljenje jedno, tu perfidnost da sedi, prekrsti ručice ovako, rašire one oči, ja ne znam koji ih učio to da čepe, ali ovako ih raščepe i samo trepću. I reč ne progovara. A čekaj, kako to može da bude zanimljivo nekome? Ovo je sad iskreno trepću. Zato što muškarcu imponuje. Rvao se tamo sa nekom 3 godine odjednom tišina. Muškarac uživa u tišini. A tačno je u godinama kad mu... Muškarac se ne ženi i zato što se zaljubio, nego zato što mu je vreme. E tako, ima sreće da se nađe pored muškarca kada on zaključi da mu je vreme da se ženi. Ta se udaje, ne udaje se ona koju on voli. Ko pobogu. Muškarac se ženi s odgovarajućem, a zaljubljuje se kasnije. U neku drugu. A koja je ta druga? Znači, ta druga nije ta koja je treća. E, ta druga je neka od ovih s kojima se rvao. Dolazimo do suštine. E, pa tako ćeš valerke da nalazi da se zaljubljuje u njih. Znači, dok se ne vratim na ove udavače, da li si ikad obratila pažnju kako muškarci izgledaju u kafanama? Ne žene. Nego muškarci? Muškarci. Pa nisam baš nešto obraćala. Dakle, do ponoći, džene, do ponoći. Međutim, kad krenu oni patos hitovi, kad tu krene, konobar, daj flašu. I kad to krene onako, pa uzme onu čašu, ja obožavam da ih gledam. Ja se izvinjavam, ja nisam nikakav vojar, ja obožavam ljude. Sa svim svojim manama i vrlinama, a ovo mi je baš. I onda kad krene da pije, a izraz lica kao da mu je neko s oproštenjem govno stavio pod nos, on ne uživa u tome, nego onako, sva muka ovog sveta je njega stisla, i onda krene da peva na sav glas o nekoj nesrećnoj ljubavi. Ovome, ovo je priča o nama. Znači, zapravo on peva onoj s kojim se nije oženio. I onda ti, kako da izađem uveče, kada uveče 90% muškaraca su nesrećni i samo što suzu ne puštaju. Samo, gde je to provod? E, i tu si sad ove gluvoneme. One ne piju alkohol, čisto da znaš. Ne dok se ne udaju. One samo, za celo veče izgovore samo jednu reč. Kada konobar se okrene ka njima, šta će da popiju? Multivitaminski. Multivitaminski sok. To je to. Nema ni gaziranu. Nema ni ništa. Ne, multivitaminski. Evo da napišem i odmah. Multivitaminski sok. To da zapamtiš to. Dobro, dobro. I uglavnom ono, kad ustanu da igraju, to je samo i da se vrate dole, pošto one ne smiju da se znoje. Ona ne sve se znoje. Pa je to istina. Ovo je možda nešto najbolje što sam čula u svojoj. Ali to je istina. Pa pogledaj, obrati pažnju. To je istina. E, onda, taj čovek je nju ozbiljno shvatio, konačno, evo, konačno neko ko me ceni, jer ona njega gleda kao Boga. Kako god glupost da napravi, ljubavi, ti si u pravu. Zašto sad zvučim kao Miljana Kulić? Gospode Bože. Mislim, to je to. I onda, znaš, ono, njima pumpaju taj ego, pumpaju ego i on nju konačno izvodi u društvo. I to ono sedi tu negde pored mene, on nju predstavi i dobro, reč ne progovori celo veče. Reč. Samo njega ovako gleda kao tele. Njega gleda i ne mrda. Sad za njemu imponuje. Jer za stolom su vrištulje, ko što sam ja i još par takvih. I onda on, pa daj, kada naš kaj, to su vaše, a vidi ova moja. Ako ja njoj ne zapamtim ime, a vidim je 3 puta, on se ženi. Jer znaš šta se desi kad se oženi? Šta se desi? Za mesec dana ona progovori i one ne pričaju malo. I onda misliš bolje da ne progovori? To je profesionalna udavača. Ali to ne možeš muškarcima objasniti. U svojoj emisiji. Znači, hvala ti na ovoj definiciji. Ja mislim da si objasnila sada i meni i gledaocima, a i svim devojkama koje ne znaju kako da se udaju. Evo, ovo je definicija. Evo, pravi se. Lekcija jedna. Praviš se, gluva, nema, ono, ne vidiš, ne čuješ, ništa. I tako, dok te ne upozna s društvom. Kad te dovede u društvo, a ti ovako u njega gledaš kao u Boga i samo trepćeš i obavezno, kada dođeš kući, pa koliko si ti bolji od onih ljudi, Bože, jer ona mora njega fizički da odvoji. To se često dešava. Možeš da ga ubediš da mu ovo nije baš nivo i onda ćeš da ga okružiš svojim. Kako ti to zamišljaš, da bi se on uvek osjećao kao Bog. On mora biti superioran. I to je tako, mislim, ono, to je klasično odvajanje. O,
Pa, tako lavica odvajam ti lopuje. To je to. Najslabija kariga. U poslednjem delu, pošto smo došli do poslednjeg dela, i već smo došli, verovali ili ne, pričamo uvek o emocijama. Aha. I sad te sreme slušam i uopšte ne mogu da zamislim da si emotivna, da plačeš. Šta te zapravo najviše remeti? Evo sada. Gledaj ovo. Prethodnih dana, meseci. Čekaj, možda pustiš suzu i da kažeš. Znaš šta, plakalo mi se kad sam videla na ovom Prajdu onog dečka što je došao sa ikonom i koji se obratio policiji. Gospode Bože, kako sam se ja osjećala grozno. Jer ti onda vidiš, znaš, kad vidiš jednu čistu dušu, apsolutno čistu dušu, mislim, ono, meni takvi ljudi teraju da plačem. Jer odmah budem svesna sebe. Ja se trudim. Što se mene tiče, Isus je od svih nas tražio jednostavnu stvar. Dobro, savršeni da budete. Ne možete, potrudite se bar da budete pristojni. Budite bolji ljudi. Ja se ceo život trudim da budem bolji čovek. Ceo život. Ali ja se taj dan susrela sa čovekom koji je zaista veruje 100%. Meni to onako, malo mi falo da plače. A inače, znaš kako plačem? Plačem, na primjer, sva sreća. Sva sreća te onih Usain Bolt ne trči. Svaki put kad obori svetski rekord, ja plačem po 2 sata. Pa to je demonstracija čoveka, to je čovek iznad sile gravitacije. To je čovek koji obara rekord, a ti znaš da to sam. Ja to moram da plačem, ja ne mogu da se uzdržim. Inače, plačem svaki put kad se obaraju svetski rekordi. Stvarno? Da. I kad gaš Novaka Đokovića, verovatno i to? Ne. Ne? Pa ne mogu to. Mislim, ono, ne, ne. Ja sam navikla, ja zapravo ono, šta nije pobedio, ja bedak. Zašto se on previše ne... Ne, mislim, meni tenis mi nije toliko... Kraljica sporta, ipak atletika. I tu je čovek sam sa brzinom, sa daljinom, sa ovim... Tu najviše plače. A čekaj, plačeš na neku pesmu? Šta te pogađa ovako kada gledaš neke film, serija? Sad sve zavisi, znaš, zavisi... Jaoj... Meni istorijski događaj može da natera da... Stvarno? Pa ja plačem kad neko herojski pogine pa se žrtvuje. Pričaš s pogrešnom osobom. To je ono kad krenu oni ženske filme i tarite se. Ovo nije realno. Mada, mogu da zaplačem, jer i ja sam patetična kao i svi drugi. Svi smo i patetični nekad. Dođe nam. Mogu da zaplačem zbog neke tupave pesme. Mogu da zaplačem zbog najglupijeg mogućeg narodnjaka sa dobrim tekstom. E, vidiš, to sam cijela da čujem. Da, apsolutno. Ali ne plačem u javnosti. Ako izađem da se provedem, neću da se sećam tamo neko koga sam volala, pa nam kao nešto nije išlo. I zašto sam se provedem? Zato sam prestala da izlazim. Ne mogu da gledam gomilu nesrećnih ljudi. Što si izašli? Sedi kući, otvori flašu, stavi slušalice na uši, pojačaj dodatke, napi se kao čovek. Isplači se kao čovek, pa izađi kao čovek napolje na ulicu. Nemoj da nas stresiraš i da nam kvariš provod. Razloga za plakanje je mnogo, ali ja često plačem od sreće. Znači, generalno, kad se ispunim emocijama, da, ja plačem. To je vrlo normalno. I da bi se nekako takle oči? Evo sam mi mogao zaplačem. Stvarno? Pa da. Zbog čega? A ti je lepo? Znaš što sam rekla da plačem od sreće? Ovo mi se nikad ne... A ne, zato što ljudi... Emocije se emocije. Znaš, ono, tuga, sreća, sve to nekako... Slično. I kada sagledaš, mislim, ono, stvarno, idite na Google pa pogledajte kako mozak izgleda, imate sve tačkicama objašnjeno, gde vam je šta, gde vam je emocija, i ta tuga i sreća, sve ide iz iste tačke. Šta je najluđe što si uradila zbog ljubavi? Šta? Šta je najluđe što si uradila zbog ljubavi? Slušam, izgledaš mi kao neko ko je spreman na sve, da sam upravo... Ne, ja nikad nikog nisam upoznala ko je toliko vredan da bi uradila nešto ludo, ne. Pa, i kad su moje veze u pitanju, i to je bila linija manjeg otpora. Ja otvoreno mogu da kažem da ja zapravo nikad nijednog muškarca nisam volala. I to me čak i prosvetlilo stručno lice. Mada sam negde intimno znala da je to tako. Kako si znala? Pa znala sam, zato što znaš. Znaš kad voliš. A su tebe volili? Ne verujem. Ne verujem, zato što ne možeš da voliš bez razloga, je li tako? Može. Mislim da bi voleo nekog, stvarno moraš da budeš ozbiljan lik, moraš da budeš zrela osoba i moraš da budeš spreman da pružaš i da ne tražiš za uzvrat. U principu, jedina prava ljubav, bar bi tako trebalo da bude, je ljubav roditelja prema detetu. Kod nas, nažalost, muškarci često, kada promene ženu, zaborave na decu, pa formiraju nove porodice, ali generalno ljubav prema detetu, ljubav majke prema detetu, bi trebala da bude ta bezuslovna ljubav. Evo, za sam kraj, šta bi pitala možda ili rekla onoj Jeleni kad je bila klinka, koja je upravo bila dokona i poselila kod kuće? Šta bi joj rekla? I bila gradska faca. Joj, rekla bi joj, idi na folklor
Ispiši se sa violinem u pihu i violine upiši klavir. Nastavi sa atletikom. I to bi bilo to. Mislim da bi to nekako obličilo sve. Mislim da bi to neke stvari promenilo? Apsolutno. Apsolutno. I sada se ne kažeš... Pa da se ja ti uživam bavim sportom na ovaj ili onaj način, ali mislim da sam se malo tome više posvetila. Ne, nikad se ne bi bavila profesionalno. Nego da bi me utaralo folklor naročito u jedan pozitivniji način razmišljam. Mislim da bi u tim kriznim vremenima bila zdravija u glavu. Mislim, ja sam sebe uvek smatrala uračunljivom osobom. Ali da izabrala bi možda zdraviju okolinu. Jer često sam svesno birala nezdravu okolinu, zato što je to tako lakše. Onda se ja bolje osjećam. To je ta čuvena linija manjeg otpora. Mislim, ovi ostali svi lažu. Čekaj, svi lažu. Mi rekla da se kaješ onda zbog nekih svojih izbora? Ne mogu da se kajem, zato što me oni čine ovako kako sam. Mislim, to je isto kao da li mi je žao što sam promašila, što sam 10 godina svesno ovako. Ne mogu da se kajem. Jer da toga nije bilo, ne bi bilo one 3-4 godine, a da nije bilo tih 3-4 godine, ne bi bilo one Jelene koje posle. Ne bi bila osoba koja sad sedi ovde i priča s ovom. Nikad. Da toga svega nije bilo, ti me nikad ne bi zvala pod brojem 1. Ili bi me zvala i ovde bi sedela neka najverovatnije klimakterična, blazirana idiotkinja, koja bi ovde serijirala, umrla kraljica Elizabeta, who cares? Mislim, ono, znaš, ne dođe nam ništa. Nešto bi bilo u svakom slučaju. Verovatno bi bila nekako, ono, uvenula u kadru i verovatno bi ljudi menjali kanal kad me vide ili bi bilo, joj, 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 ko zove više ovu? Bilo bi, a imamo takvih. Imamo takvih kog hoće. Tako da, ne mogu da se kajem. Ne mogu da se kajem. Možda mi bude žao zbog nekih stvari, ali ne mogu da se kajem. Jer ja, mene nikad niko ni na šta nije nagovorio. Ljudi lažu kad kažu da su pod uticajem okoline. Ne. Ne. Svi mi donosimo svesne odluke. I to je to kad sam ti rekla na početku. Ja se ne razlikujem od drugih. Jedina razlika između mene i većine, ja ne krivim druge ni za šta. Za sve kažem da su moje svesne odluke. Ne izvinjavam se nikom. Ne očekujem izvinjenje. I realno sam iskrena prema sebi. Eto, to je ta osnovna razlika. Zato da sam mi realno najbolje završila ovaj intervju. Upotrebila si tu reč sa kojom smo i počele. Da. A to je realno. Realno. I mislim da smo se jednom da zaokružile cijel ovaj razgovor. I moram ti kažem da je meni jako krivo što je kraj ovog razgovora, jer sam je toliko spremljenih pitanja imala, ali ništa nisam uspela da te pitam, jer sam uživala u ovoj tvojoj realnoj priči. Ja se nadam da ćeš doći opet u realnu priču. Nadam se da će doći ponovo, da. Ja želiš, može. Evo, sledeća sezona je tvoja. To je to, otvaramo za tobom sezonu sledeću. Može? Može. Eto, hvala i vama što ste gledali još jednu realnu priču. Mi se vidimo i sledećeg utorka. Naravno, ostanite uz Kurir televiziju. Do gledanja. Lako noć.